Pablo, dođe ovo. Sjeti. Ajde, ajde. Vidi, vidi, vidi. Podoći, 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 podoći. Da te upoznam sa prijateljem, a ova sraka se zove Pavle. Nesi ti. Ha? Nesi, bre, nesi. Pavla pokušavamo da pripitomimo. On je još mlad. A Pavlo je jedna velika maza. Međutim, Pavlo ima problem sa svojom kilažom, sa gojazlošću. I upravo me odnos između njega i njegovog vlasnika podstakao da snimim jedan ovakav kratak videoklip koji bi trebao da na najjednostavniji način ljubiteljima pasa kaže kako da hrane svoje pse, da vam se ne bi desilo da imate ovako pregojnog psa kao što je Pavlo. Moj prijatelj Dragan iz najbolje namjere, pošto je on emotivac i htio je svom psu da priušti najbolji suživot, najbolji život i tako dalje, pretjeraju u njegovoj ishrani i od Pavla je doslovno napravio sumo Rottweilera. A ja ću sad na jednostavan način pokušati da vam objasnim na koji način ja hranim svoje pse i na koji način održavam tu neku optimalnu kilažu kod jednog psa. Da mnogo ne dužim, pokušat ću da budem koncizan i u nekoliko rečenica da vam to objasnim. Znači, svi mi koji hranimo sve sa dehidriranom hranom, to je s granulama, znamo da iza na džaku imamo jedan dijagram, jednu tabelu koja nam govori o tome koliko bi pas na osnovu određene kilaže u toku dana trebao da pojede određenu vrstu granula. I to je približno tačno i kada neko dobije psa, kad krene da hrani svoga psa, trebao bi otprilike i da krene sa jednom takvom pretpostavkom da svoga psa hrani na takav način. Međutim, nijedan metabolizam nije isti. I u tome jeste trik. Postoje oni psi koji pojedu malo, pa se mnogo debljaju, a postoje oni psi pod uslovom da su zdravi, da nemaju nikakve parazite itd. koji pojedu mnogo, ali ne postižu dobru kilažu. Prvo bi trebali svi da znamo otprilike koja je to neka optimalna kilaža kod našeg psa i kako bi pas trebao da izgleda. Ja često koristim se takvom metodom kada pogledam psa u trku i tako dalje i kada pas se malo da kažem nakoso postavi i tako dalje, onda da vidim tu otprilike da se pod kožom može da vidi jedno ili dva rebra. Najjednostavniji trik sa kojim se ja koristim kada hranim svoje pse sa granulama glasi ovako. Ako se pas deblja, smanjivajte hranu, a ako pas mršavi, dodavajte hranu. I to je tako jednostavno. U slučaju da hranite svoga psa sa domaćom hranom, onda bi otprilike, znači onoliko koliko pas pojede granula, u toku dana, duplo više bi trebalo da pojede te domaće hrane. I to bi onda otprilike trebalo da bude ta neka optimalna gramaža s kojom bi trebali da se služite dok hranite svoga psa. Eto, to sam htio da kažem, znači da upamtite tu jednu jednostavnu rečenicu, kada hranite svoga psa, ako se deblja, smanjivajte, ako mršavi, dodavajte hranu. I to je jednostavna formula s kojim se ja služim i nadam se da sam sa ovim kratkim videoklipom pomogao ljubiteljima pasa koji imaju problema ili sa gojaznošću ili suprotno od toga koji pas previše mrši. Eto toliko. Pozdrav ovoga puta i vidimo se do sljedećeg videoklipa.